بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. U jednom hadisu se spominje ko će biti sve u hladu na sudnjem danu, kad ne bude dugog hlada. Pa će između ostali biti i oni koji se budu voljeli radi Allaha. Oni će imati posebno mjesto. Svaki narod će se prozivati po svom poslaniku. Pa će biti on Nuhov narode, Lutov narode, o umete Muhammedovu. A ima jedna elita koja će se prozvati sasvim drugačije. Ni po jednom pengamberu. Njih će Allah prozvati kao najodabraniju elitu. Kojima će šehidi i pengamberi zavidit. Biće u posebnom mjestu u njegovom vladu. Njih će Allah dozvati reći, ja evlijaullah, o Allahovi prijatelji, uđite u moj vlad. To su oni koji se budu radi Allaha voljeli. Toliko je Allah ljubomoran da su to najjača opcija. Pa jedno kad budeš imao, bit će ti fajda da budeš na sudnjem danu prozvan sa tim epitetom. O Allahovi prijatelji. Toliko Allah voli kad se radi njega, voli. Pa ako ništa, voli dobrog čovjeka, bit ćeš sa njim. Jer kad budeš u novom dnjavku društvu finih ljudi, pa malo ti griješio, nisi dobar bio, ali si bio sa finim društvom i oni uđu u dženet pa vide tebe nema. Pa će reći, ja rabi, ovaj je bio s nama, on zaglavio džehennama, izbavi ga džehennama. Pa će ga Allah izbaviti džehennama jer je bio na dunjavku sa finim ljudima. Pa ako nikako ne voljaš, voli dobrog čovjeka, bit će ti fajda. To je najviše sahabe obradovalo svih opcija. Kaže, svak će biti proživljen sa onim koga je volio. Pa gledaj koga ti srce voli. A ne mereš na svoje srce utisati. Znaš ti i Allah zna koga ti srcem voliš. Pa ako si zavolio lošeg čovjeka, nisi ni ti bolji od njega puno. Nemoj mi zasbolji dok njega voliš. Znači, sličan si njemu, sličan sa sličnom radije. Pa ako voliš dobre ljude, znači nek si zinalčan, nek piješ, nek radiš. Ako voliš dobre ljude, ima u tebi dobra. Doćeš do tobe. Znači, bit ćeš proživljen sa onim koga voliš. A sahabi se obradovali zbog ovog hadisa najviše u životu. Zato što su najviše volili svog poslanika. I nije najviše tužilo, žalostilo šta kad umru. Ako i uđu u dženet, neće biti u onoj poziciji dženeta gdje bude Muhammed alejhi selam. A onaj ko bude volio pejgambera, koga bude slijedio, bit će sa njim. To nam jednostavnog recepta. I da nas Bog zavoli, jeste da slijedimo put poslanikov. Njega Allah najviše voli. Rad njega je sve stvorio. Pa ako mi budemo volili koga Allah najviše voli, pa inače zavoli. To je logika. To sam rekao skoro na jednoj televiziji. Ako nekom ovom djetetu koje ja volim, neko svaki dan nešto daje. I ja ću njega zavoliti tog čovjeka. Zato što voli moje djete. Zavolit ću zbog svog djeteta. Allah voli svog poslanika, pa će i nas zavoliti. Ako budemo išli poslanikovim putem. A to je jedini ispravni put. Gotov isproban put. Najispravniji. Mi ćemo se sad morati vratiti u ovom vremenu bolesti i ovog haosa, ovog stresova, brige i problema, da se vratimo poslaniku u medicinu, na njegov način života. Ako treba i da nuždu vršimo kako je poslanik vršio u klečećem položaju. I da vodu pijemo i da jedemo onu hranu koju je poslanik jeo, koji je rekao 7 hurmi da liječi od sihra i od svih otrova, da čisti organizam. Da pojedemo 7 hurmi zajtra. Kad vidimo kakvu svoju sa hranom sada hranimo. I da probamo jedan dan živjeti kako je pejgamber živio. Pa vidimo kakva je to lakoća, koja je to ljepota. I da se nađemo onda gdje Allah voli, da budemo Allahovi gosti, da bi nas Allah prozvao na svim danu svom vlada. To su džamije. I da žrtvujemo za džamiju. Da dajemo za džamiju jer Allah voli svoje kuće. To su njegove kuće. I kad dođeš džamiju, ti su njegov gost. I nemoj pričati onda u dunjalku kad budeš u džamiju. Ljudi dođu Bogu u gosti i pričaju opet u dunjalku. Isto kad bi došao načelnik, okretao se neko tamo. A njemu došao na prijem. Pa rekao bi načelnik, jesi ti normalan, kome si došao? Ili sunom pričaš, okrećeš se. Rekla bi, cura, čeka, mama, znaš ti kome si došao na sastanak? I onda Allah kaže za takvima, koji takvi dođu u džamiju. Evo sad se puno dolazi uz Ramazan džamije. Kaže, kad ljudi uđu u džamiju ili žene i pričaju, onda Allah kaže, nema za njima nikakve potrebe. Isto da mu nismo došli. Kako su tako bezobrazni? Došli, Bog u goste pričaju s drugim. Pa da spominje onoga kome si došao. Njega spominje, njegovu si kući došao. Pa nisu to kafane, pa džamije su Allahove kuće. Pa njih Allah voli. I ko ne voli džamije, ne bolestan. Ja sam imao jednog koji kazao, ako umre kad ezan uči, ako crkne, ne da umre. Ako kad je crkne, on te među nazi klanjati. Toliko mu ezan škodi. A vi ste čuli kad ezan uči da šćenad neka zavijaju. To su bolestna šćenad. Što zavija? Jer ezan odgoni šeitan, ne mere slušat. I kome škodi ezan, ko ne voli džamije, on treba se liječiti. Nije on zdrav. Što mu smetaju Božje kuće? To narodu treba, da ne treba, ne bi pravili. Gdje god kafana radi, znači treba ta kafana tu. Jer ima mušterija, da nema mušterija mi je zatvorio. Ne ide biznis. Znači sve što narodu treba, ako mu treba crkva, nek pravi crku. Da ne treba, ne bi je ni pravili. Kako tako neki ljudi loše rezonuju?
Kuda on pravi džamiju? Pa ljudi prave džamiju. Jedan je tako jednog tražio da završim kako mu je Allah srce otvorio. Jedan šejh došao jednom biznismenu koji nije volio džamije. I kaže, daj šta ti za džamiju. Znaš, kad mi tražimo i ovi što ne klanjaju, nekad oni više dadnu nego ovi što klanjaju. Osobno za monaru, jer to se vidi. Pa se kaže, ovaj napravi monaru. Ovaj nešto nije bio horan biznismen, a bogataš, milijardir. I ovaj kad rekao, daj za džamiju, on misle da mu dadne, on ga pljuni. To kao mržnja da izrazi, baš ga pljunu. Šta ti meni traži za džamiju? Ovaj uzme maramicu, šejh obriše, nakon nježno je blago. I kaže mu ponovo, eto to što si dao meni, hvala ti, tu pljuvačku. A hajde sad šta za Allaha dat? I onda ga je pokosio. On odmah upao, nije mogu više stati na nogama. Kada se malo pribrao, kaže, dođi u moj ofis, kod mene dođi, dobit ćeš milijun. Eto, odmah rešio, samo je on sve dao što je mogu tražiti dalje. Ali Allah mu je dao da je u tom momentu proradilo, on ima na ljepota, kad mu je rekao, hvala ti na ovome što si meni dao. Daj da radi Allaha šta ćeš sad dati. E, nikad ne znamo, zato radimo fino, govorimo fino, nastupamo nježno, blago. Ko ne zna fino, priča nek šuti. Pa molim Allah da budemo u onoj eliti koji se voli, radi njega je tako da budemo u njegovom hladu. Među najboljim, najdobranijim. Amin. Rahman, rahim.